Jedini pirotski klub koji se takmičuje Liti klub malog futbola Pirot u nedelju igra jednu od najvažnijih utakmica u svojoj istoriji. U derbiju začelja dočekuje Smederevo. Obe ekipe se grčevito bore za opstanak u tekućoj sezoni. Gosti trenutno imaju bod više od Pirote i zato nam je pobjena neophodna. Izuzetno važna utakmica nam je ova u nedelju. Smederevo kao i mi bori se za, za opstanak. Mislim da smo u ovom trenutku kvalitetnije ekipa od Smedereva I jednostavno moramo da dobijemo tu utekmicu u nedelju kako bi pobegli iz te opasne zone i bar da ne budemo u tim mestima koje vodu Baraš. Dobra vest je da su naš tim vraćaju nekoliko igrača koji su odsustvovali zbog povrede. Mislim da je stanje sad bolje. Protiv Deusa je bilo onako, imao je dosta povrednjenih i bolesnih igrača. Sad smo uglavnom svi zdravi, na raspolaganju smo treneru i mislim da, da možemo da nastupimo kompletni u nedelju. Ne znam sad ko će odsustovati zbog posla, ko može, ko ne može, ali bez obzira ko izađe na teren tada daće svoj maksimum i mislim da, da moramo da dobijemo to Smederevo. U tabru našeg prvoligaša veruju da mogu da pobede Smederevo i izbegnu baraž. Naravno, treba biti mudar u nedelju. Da se nadigravamo sa njima, mislim da imamo kvalitet da, da dobijemo tu utakmicu, ali ozbiljnost je na najvišem nivou, nećemo dozvoliti da nekim greškama srljajući dovedemo rezultati pobedu u pitanje. Utakmica klub malog futbala Pirot s igra se u nedelju u Halikeju 19 sati. Snimak celog toka susreta na našem programu iste večeri od 22 sata.